Idemo na širinu. Znači ja pustim, ako ja idem na širinu, ne zapadam. Samo je pustim široko odavde. Kad peđa zabode, tu! Znači desna, leva, a ne na sredinu. Sa pozicije beka. Znači pustić je odavde, odavde mu je pustić. Kad on krene da zabode, evo ga, opa. Ali gledamo ta lopta da ide oštro, da ide direktno ispred igrača, da dobijemo u punom trku i na prvi korak da se dignemo sa pozicije beka da šutamo. Sačekaj jednom, pusti, ajde. Sad zabodi mani, sad čekaj, sad zvajem. Ajmo, ajde sad. Ajde to. Ajmo, sad čekaj. Ajde sad mani, sad čekaj, kad se vrati. Ajde sad. Prva, ne dva koraka, jedan. Desna, leva, dižemo i šut. Ovako. Ajmo. Znači, zabao sam, ja idem na šut. Dobijam loptu od njega. Tu sam, znači, tu. Šut na gol. Sve u kretanju. Dobijamo loptu u kretanju, pita u kretanju i šut na gol. Jasno. Zabadat. Znači,
šta ovde? Nemojte nikad meni vrata da zabada. Znači, ljudi, zaboravite ove klare.